Smo stali svi? Gdje idemo? Idemo u pozorište? Evo, jel možemo mi da uđemo sada? Ajde, idemo svi ovako. Ajde. I to samo piše za idole stolu. Ovo mi ne ide u krevetu. Ovo ide u Tako ti, to je tvoja karta, ja nemam kartu, ja ulazim. Evo ovako, vidi mi a karte, svoje karte. Tako daj kartu. Stani, to 5 reda, tako. 5 reda, evo. Ovamo, ovamo. Ajde sve. Vaša će opet i reći. Ne dole, još Kad će i žen? Evo. Tu sedi pored karte. Ti sedi. Nemojte pa radite sve što hoćete, ovo je pozorište, a ne šta sve hoćeš radilište, prema tome može da se pljeska, može da se smije, može da se kikoće, može da se... Reka, samo ne Samo kad počne morate se. Okej, napravno. Dobro, evo ima. Gubio gača. Članove koliko neko ne se plaće, mogu da što proizvoditi samo da se smiri, pa da se smiri bolje. Eto. Narode, čao, uživajte. Ćao, hvala puno. Naravno. Gdje smo? Polako, čale, nemoj mi padneš, ima vremena, polako. Žana, da? Ajmo.